A šta hoćeš ti od mene? Hoću da mi pomogneš u jednom plemenitom poslu. A to su dve stvari. I šta treba da radim? Treba da udamo Adu i razvedemo Lupu. Ma ne lupete gluposti! Opa, opa, opa. Jesam ja to nešto propustila? Jesi ti sad postala Sofijina pajtašica? Sram te bilo, našta ja tebi ličim pa da me tako vređaš? Pa ako nisi, onda sedi, ćuti i slušaj. Želim da u narednih nekoliko dana pomno motrite na Sofiju. Znači, zlo se ponovo aktiviralo, jeli? Šta li je sada smislila, ljudi moji? Čuo sam da je Donka dolazila. Šta je htela? Htjela je Šta je htjela? Ne znam, tu moraš s Aleksom, on barata tim članovima ugovora. S Aleksom? I on je bio ovdje. Hvala. Vas dvojica ste u poslednje vreme postali baš intimni. Mislim, mene nikad nisi zvao u kafanu na muziku. Pa dobro, nisam i njega zvao, samo on je sam došao. E, ali moram ti priznam da je baš cool kad se napio. Baš je cool kad se napio. Pa ja sam cool kad se napio. Ne znam, brate, ne znam. Moramo da proverimo. Je li Višnja? Da. Je li ovaj Apolonije uvek ovako kompaktno mesnat? Molim? Pogledaj kako me šmeka. Droždra me ovim opasnim pogledom. Pravi pogledogutač. Svašta. Nemam pojma i baš mi guta. Ne, ali baš me guta. Saznao sam nešto mnogo lepo. Lepo? Ja imam ćerku. Moja ćerka je Žaklina. Zapravo, Milevina i moja ćerka. Žakli. Ona... Ona još uvijek ne zna da sam joj ja otac. Još neko vreme mora da ostane tajna. Prešao si na muškarca? Šta ćeš ti ovdje? Ovo je u sklopu privatne istrage. Privatne istrage? Kada si posljednji put video Luku Kanačkog? Ne moraš da odgovaraš na to pitanje, ne nasedaj na provokaciju. Nije normalna. Ovo je sve izgovor zato što mene prati. Ozbiljna sam. Dalje se li ću zvati patrolu? Koja si ti budalatina? Isprosila sam devojku za tebe. Šta si uradila, luda ženo? Da, da, da. Otišla sam direkt kod baba tetke. I lepo je rekla, odlučno. Služi ti, baba tetka. Takva je ta stvar. Mladi se vole. I ko si ti da staješ na putu njihovoj sreći? Baba cu malo nije šlogirao. Pa znaš šta mi je najgore? Tu ćeš se udati za onog Šonju koji nema hrabrosti da sam dođe da od mene zatraži tvoju ruku, da te zaprosi. Sad je Lila stvarno dosta. Niti me neko prosi, niti se udaje. Niti imam bilo kakve veze sa tim. I molim te da me ostaviš na miru. Pa kako da te ostavim na miru kad nisi čula drugi deo priče? Drugi deo paketa? Kakvog sad paketa? Ako ja pristanem da se ti udaš sa onom Šarpeja, onda će ona Pančeta da pomogne da se Luka razvede od one zmijurine. Da, da. Ajde, idemo. A, gde ću? Imam jedno iznenađenje za tebe. Stvarno? Mm-hmm. Kako? Erotsko. Dobro to. Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair.
ponekad pogodi, al često mane i sve je neizvesno osim sudbine. Kao ljubavi u ratu, za se nema pravila, imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Ćao, ljudi. Ej, ćao. Šta ima? Pa ništa, Ivan i ja malo divanimo tako. Divanite? Ja mu baš pričam kako me je danas startovao Marinko. Marinko? Da, da. Tebe startovao? Da. Ne, nego pokojni Vukašin me startovao. Dok je jednom nogom u grobu, a drugom kopita po površini da bi se odupro sili zemljine teže. Zašto? Renko, bre. Renko. He, momci mladi, šta da se radi kad malo se lojeme eđe zorke. Šta je sa njom? Bolje pitanje je šta će biti sa mnom. S tobom. E, idem da legnem, a ti se javi, Mili, čekate da si došao. O, majko moja, majko moja! Ljubavi, stigao si. Ostavi taj kofer tu, posle ću se raspakovati. Da si natrpala ovde, nisam plao ništa. Tebi ne treba ništa kad imaš mene. Dobro, smo stigli ovde na kraj sveta. Što nisi našla neki hotel u Bugarsku? Pa ne, stvarno. Dobro, ajde, iznenadila se. Ja sam puna iznenađenja. Sam mislio da je ovo neki spa centar. Rekla si, je li tako? Je li hotel sa spa centar? Tako si nešto rekla? Noćas ću ja biti tvoj spa centar. Kako ćeš ti biti? Šta kao zato što si... Molim? Ja ću biti tvoja maserka. Tačnije, maštovita maserka. Maserka? Mhm. Sofija, ja imam... Ja imam fobiju masaža. Da li vam prija ova jačina? Može slabo, naš malo jače. Ja sam, vidiš, ovako zamislio komunizam. E, meni je obavezno jače, znaš. To, lutko, tako, vidiš kako. Ivo, što si ja. Pa dok li biti mi toliko snagi, jel? Čuvaj malo tu snagu, imam ja još neke delove tela, znaš. Ne brinite, imam ja dovoljno snage za sve. Šta radi? Ne radiš da? Si vre muško, što je pipaš, bro? Šta vam je, čoveče? Šta mi je? Što mi je? To mi je pipa! Luka! Luka, prestani! Si normalan!
Čovjek je master, radi samo... Radi samo svoj posao. Pa nek radi, bre, nek radi, a nekom drugom... Šta mene našao drpa ovdje, bre? Izađite, izađite odmah. Šta je pipaš, bre? Bolesniku jedan, bre. Muškarac. Sti normalno. Sti ti ikad bio na masaži? Nisam. I bolje što nisam. Ne vidi se. Sveća pa je krenuo od ramena. Bolesnik. Od onog dana imam fobiju od masaža. Ja nikad više na masažu nisam išao. Ja sam zakleo da neću više nikad na masažu da idem. Znam. I baš zato sam te dovela ovde. I rešila da večeras budem ja tvoja jedina masarka. A ti šta kao, ti umeš da masiraš? Mislim, jesi to vežbala na nekom čoveku već ili šta? Ne. To mi je urođeni talent. Urođeno, a? Mhm. Pa ništa, onda samo da se skinem, a? Skini se. Ali, pre toga, moraš da se istuširaš. Tako pravila nalažu. Znači, vi maser imate i pravila? To su pravila erotske masaže. Na tuširanje. Eto me, stiže. Budi spreman, tu smo. Menim tvoje planove. Ne razumem. Ne izlaziš ti nigde. Marijana, ja moram da izađem. Nemam vremena za ove zajebancije. Da li ti delujem kao neko ko se zajebava u ovo doba? Dobro, ajde govori, šta imaš da kažeš. Brzo samo. Mislim da ti je Bruner spremio svileni gajtan. Kakav gajtan? Svileni. One kojim se ubijaju neposlušni. Ubijaju? Baš si iznenađen da šef mafije hoće da ubije svog podređenog u kog sumnja, jel? Da, Marijana, to su gluposti. Matija, uozbilji se. Samo te ja mogu zaštititi. Kako ćeš ti da me zaštitiš? Tako što ćeš me poslušati. Šta? Tako što ćeš da uradiš ono što je odavno trebalo da uradiš. Marijana, aj molim te, nemoj da odugovlačiš. Znači, ili mi reci šta imaš da mi kažeš, ili me pusti da izađem. Zaboravi Sofiju. Kaka sa Sofija, bre? Znaš šta, dosta mi je više i tračeva i tračara po ovom gradu. Kakve veze ja imam sa Sofijom, osim što mi je snaj? Jedini saveznik koji ti može pomoći da preživiš. Jada Kanački. A ti sada idi gde god hoćeš. Ali razmisli, što pre. Izvini što sam se kasno vratio. Šta mi se izvinjavaš? Znam, ali ne volim kada me čekaš i kad ne spavaš. Pa, možda nekad i nije loše čekati princa.
Sad me zezaš tako. Pa malo. Inače, video sam se sa inspektorom Coletom. Što? Ponovo neki problem. Matija nešto muti, jesam u pravu. Ma on uvek muti nešto. Je Luna bezbedna? Ona je okej, okay, ovaj inspektor kaže da je ta priča završena. Oh, hvala Bogu. Devojka se toliko istrumirala. Jesi primetio da jedan dan dođe, pa drugi ne dođe na posao? To uopšte ne liči na nju. To si upravo, ali pozabavit ću se sa njom kasnije. Mm-hmm. A, mislim, nas dvoje sa njom. Vidjet ćemo se nas troje, pa... Pa stvarno si mnogo smeša. Dobro, smej se, smej se, ajde. A što si se vidio sa inspektorom? Da bih rešio nešto iz starog života. Iz starog života? Nešto što će te ponovo udaljiti od Ade. Pa to će nas zbližiti. E pa to volim da čujem. Gospodine Kanački, dođite ovom. Persiraš me, a? Loži me to. Ovo će biti najlepša noć u vašem životu. Ne sumnjam. Mm-hmm. Iskreno, ovo mi sve deluje... Baš tako i treba da deluje. Dođu. Stani. Ovu igru večeras vodim ja. Šta je ovo? Detoks program. Vaše je samo da popijete do kraja. U ovom ritualu, u svemu, se ide do kraja. Na stomak, pa nemamo... Ajde, na stomak. Ruke stavite ovde. Siguran koliko mogu izdržimo. Ne brinite, gospodine. Ja sam sigurna za oboje. Opasna si ti, mala, opasna. Opasnija nego što možeš da zamisliš. Gospodine Kanački. Gospodine Kanački, da li ste živi? Još nisi zaspala? Ma, jesam. Nego strahinje ispred pa da mu otvorim. Što? Mislim, je li se desilo nešto? Pa valjda ja zaslužujem poljubac za laku noć. Što podrazumeva da se vas dvoje tornjate u sobe. Ajde. Uh-huh.
Kako si, lepotica? Pa, probuđeno. I poljubljeno. Dakle. Idem ja odmah. Ali sam prosto morao da te vidim. To i ja sam tebe morala da vidim. Zapravo, hteo sam nešto da porazgovaram sa tobom. Šta? Nado, ja ne mogu više ovako. Šta ne možeš? Ne mogu više ovako da živimo odvojeno. Želim svaku noć da legnem pored tebe. Svako jutro da se probudim pored tebe. Hoću da budem tu i za tebe i za bebu. A šta ako ne bude bebe? Pa ako ne bude bebe, ti ćeš biti moja beba. Jer si ti meni sve na svetu. Volim te puno. Toliko da... Da, ćeš me još jednom poljubiti. A, da. Ili prošeta? Sad? Sad. Si lud? Ne, mislim da. Ajde. Postoji. Čekaj samo da se budu. Ajde, ponoć. Ja, možeš? Imam neki loš predosećaj. Gospodine Kanapčki. Gospodine Kanapčki, da li ste živi? Radi s njim ono što treba da uradiš. Ajde, upadaj. Upadaj. Ajde, skide se, hoću ja da napravim par fotografija. Skini se go. Vidiš da je on go. Ajde. Ovde. Tako je, bre. Aj sad, kreni. Ovako. Da. Gde su svi? Što si mi spravo? Polovinu para si dobio, drugu polovinu ćeš dobiti sutra, po obavljenom poslu. Nemoj slučajno nešto da zasereš. Neće, ne brini. Ajde, možda malo žešće.
jače. Mogu samo pitanje, da li je to ono što ti hoćeš? Pa vidi, za one pare koje si dobio, očekujem maksimalno. To ćeš i dobiti. Dobro, idem ja sada. Napravi još par selfija sa njim, samo da se ne vidi da su mu oči zatvorene. Možeš i neki video da opališ, samo ne smije da se vidi da spava. U redu. A sada idemo telefonom. A? Dobra. Svete. E, da. Vidi. Ovo ćeš mu staviti kasnije. Čim budeš čuo viku u hodniku, odmah kreni da ga ljubiš. Dobro. Mi slučajno si zaspao. Pored ovakvog frajera, mora da se šališ. Fuj. Ništa, Golubčići, ne bih vas više zadržavala. Ćao. Nije neko video? Ma naravno da nije. Dobre, jel si sve završio? Recepcionar je, kao što si mu rekla, isključio kamere pre nego što ste vi došli. Pogledao sam snimke, tamo nema ništa. I ostaće isključene onako kako si dogovorila. Dobre, jel si sigurna da nas neće zajebati? Ej, neće nas zajebati. Jel si mu dao pare? Još sam ga snimio kako uzima pare od mene, da budemo sigurni. Detaljno sam mu objasnio šta nadalje treba da radi. Bravo. Jesi ti sve završila? Samo još jednu stvar. Javi babi. Sad mogu samo da uključim štopericu i da čeka. U minut sam sve proračunala. Pazi, svaki detalj je jako bitan. Ajde, ne brini. Sad je sve gotovo. I ništa se neće desiti nepredviđeno, sem moje slobode. I bogatstva koje mi upravo pada u krilo. Naše bogatstvo. Ajde, idi sad. Vam se spremim za ulogu života. Nosim kao majka. Priči nikad kraja. Idem ja. Zašto tako odjednom? Pa imam neka posla. U ovo doba? Ja uvek radim. Ako to već do sada nisi naučila. Jer kad ja ne bih radila, ko zna šta bi sa vama bilo. Šalim se što se odmah pecate. Setih se da sam zaboravila telefon u kuhinji, pa idem da ga uzmem. Šta bih radila u ovo doba noći nego da idem na spavanje? Svašta. Ajde, laku noć. Laku noć. A vi gledajte da zoru dočekate u vašim tajnim pričama, pošto vidim da celo večer sedite kao na iglama i stalno mi se nešto iza leđa domunđavate. A šta vi mislite? Da je Lila ćorava? Svašta. Sedi, Vukašine. Ne znam zašto, ali čini mi se da opet nešto muti. I meni se čini da ima nešto na umu. Opet je na repertuaru njena omiljena taktika. Napad je najbolja odbrana. Sad ću ti doći, glave.
Šta li je sad smislila? Šta god da je smislila, ja mislim da ni gospod Bog još uvek ne zna za njene namere. Ipak je ti drži na oku. Reći ću ja Marinku do jutru. Pripazi na nju. Lukašine, ako ti se još ne spava, nešto bih popričala s tobom. Mislim, nije ništa hitno. Ne, naravno, izvolite sve što želite. Angažovala sam Stanu Dželetović da malo motri na Matiju i Sofiju. Molim? Onu ludaču? Sutra će krenuti u akciju. Pa to je besmisleno, gospođo. Smiri se. Ministarka mi je preporučila. Aha, i to bi trebalo da me smire. Evo, miran sam. Stvarno te razumem. I meni se nekad desi da imam loš predosećaj. Ma ja se osjećam kao da imam mnogo toga u glavi. Da nisu žene u pravu kad kažu da muškarci umeju da se uplaše pred ženitbu. To nije tačno i odakle ti to misliš? Što bih se plašila? Pa šta znam. Strah od vezivanja. Pa vidiš, ja jedva čekam da mi budemo vezani. Vidi, ja samo ne želim da pomisliš kako sam ja insistirala na ovom venčanju. A zašto bih ja to pomislio? Uostalom, ovo je sve i bila moja ideja. Čekaj, da se nisi ti malo uplašila, a? Pa, ja se plašim jedne stvari. A koje? To je da se ne desi nešto što će sprečiti da se venčam. A odakle ti sad to? Hoćeš iskreno? Naravno. Zato što te beskrajno volim i želim ceo svoj život da provedem sa tobom. Jo. Šta radite, bre, ovde, ko da ste duhovi? Šta kidišete jedno na drugo? Ko da se nikad niste poljubili. Šta treba zbog vaše uspaljenosti da se obrukam te panjeri? Šta se dešava tamo? Da nisu provalnici. Mila, ako si već u kuhinji, donesi mi onu krofru koja je ostala. Ubi me, gorušica. Ovo je luda kuća, ovo je luda kuća 100%. Jedva čekam da se venčamo i da nas više... I da nas više niko nikada ne prekine. Ja se izvinjavam što prekidam vaš intimni razgovor, ali da vas upozorim. Ako mi još jednom budete stajali na ovom nužnom putu, to će vam biti poslednji put da bilo gde stojite. To vam je kod da vatrogascu blokirate hidrant. Jedna pokvarena, ti ćeš našu porodicu da razaraš,
ti je nećeš, nećeš i tvoja je dogorela, nećeš! Ko si bre ti? Šta hoćeš od nas? Ajde, ostavi nas na miru. Izađi! Mislim da si... Da sam šta? Zaljubljena. Strah nje, ajde ne lupajte sad gluposti. Pa interesantno. I to nije sve. Jel? Ima još, a? Mislim da je to zabranjena ljubav. Ne ležeš njim! Ćufri jednu, odvratno i zapačeno, pederčino jedna! Ovo da mi napraviš muškarcem da me prevoji! Kako što ti? Sad ću da te ubijem! Ubi sebe, gnjido jedno! Desilo se to da me muž prevario. Sa muškarcem. Šta pričaš? Pričam ono što sam lično svojim očima videla. Ako mi ne verujete, evo, fotografije, to i dokažem. Pogledaj. Gde je Ivan? Otišao do biznis kluba, kaže da ima neka hitna posla. I ta laž bi kao trebalo da nas zadovolji, a? Kako laž? Pa ko još normalan ide na posao ovako rano u elitni klub? Pa da nisi ti malo paranoičan, a? Ko paranoičan? Ja! Ti sad ideš u onu gajbu koju sam ti iznajmio. Da, ja sam uvređena žena koju je muž prevario sa tipom na njene oči. I moj duševni bol je toliko veliki i povređena sam da moram odmah da odem odavde i da više nikoga ne vidim iz ove kuće. Ovo je horor, horor! Kad sam vidio ovu konjinu u krevetu, a onda Lilu, Sofiju, ja ne znam, dobro da srčkoj sam. Ja neću ljudima smetiti na oči ti srće. Evo, tome ti pričam kad se ti rekao da nije trebalo da ženiš tu lopatu. I šta ja sad radim? Sad noćas umrla. Evo što sam onu gadost videla svojim očima. On je muška žena.